Pa ono što sve vreme rasprave želi Srpska radikalna stranka, to je da na ovoj temi ne želimo da postižemo ili stičemo jeftine političke poene. Nije ovo tema, niti ovo zakon za politizaciju. Međutim, očigledno da i vladajuća koalicija ne vodi računa kada određuje svoje kadrove ko će da ih predstavlja na nivou izvršne vlasti. I ovo je prilika da ukažemo i javnosti na tu činjenicu. Umjesto da ministar resorni smiruje situaciju, da polako amortizuje napade ili nezgodna pitanja iz opozicije, on kreće u nešto što je nepoželjno kada je u pitanju skupštinska rasprava. Ovde u ovome zakonu treba da se postigne taj efekat solidarnosti, da se humanost digne na mnogo viši nivo, a ne može ako imamo ovakvu predstavnike izvršne vlasti. I to zna i vladajuća većina iz prostog razloga što ponašanje pojedinih ministara ne doprinose boljem sprovođenju i primjeni zakona. Mi ovde govorimo čak i neke stvari koje se ministru ne sviđaju iz razloga da bi javnost videla kakve poglede na rad parlamenta i uopšte kako mišljenje izvršna vlast ima o parlamentu. Čim mu se nešto kaže da mu ne odgovara, on odmah skače i počinje da vređa. Pa mu se još pridruži i predsedavajući sa trenutno, koji je čak uzeo sebi za pravo i otišao toliko daleko da spominje porodicu kojoj je između ostalo zahvaljujući toj porodici, njenom članu Vojislavu Šešelju, dugo, dugo jeo hleb i hranio svoju porodicu i najmanje zaslužuje da tako nekorektno se pravi poređenja sa porodicom i ono što se kaže ministru iz milošte gospodina Arsiću. Pošto me stalno prozivate kolega Mirčiću, ja vas molim da s tim nadincima obiđete porodice i pacijente gospodina Lončara koje on je izlečio, pa njima objasnite poreklo tog nadimka, da vidim šta će da vam kažu. A što se tiče moje egzistencije, nikad nije bilo od politike.